Nešto se neko strešio Pako. Opa, prevlači se. Legli jedan pored drugog i ne... Ne. Pako, ajde. Kako ga zajebava, znači ne možeš da veruješ. Ne možeš da veruješ. Gle. Tačno ga, kako mu se približi, pusti ga, dovati i izbriša mu. Neverovatno. Jao, hit. Ali snimaš? Da. A trčkavaju po celom dvorištu. A umorio se tila. Vidi mi. Ne. Što se tila su zatresla vilica. Šta tila su? Zatresla mu se vilica. Hajde, hajde, hajde! Hajde, hajde! Ha! Hajde! Vuc, vuc! Hajde! Ajde! I? Koga mi ja se prevlači ga? Kako ga prevlači? Prevlači ga, boga mi. Ne. Ajde! Nemoj za uvodao. Šta si lego, glupa ti je fora, Pako, majke. Ajde, ode. Ajde, Juri, drži ga! Umorio se ti vas, ne možeš. Gotovo. A, gotovo. Dobro. A dobro, zanimljivo.